Pozdravljam sportski gledalci, ja sam Dragan Malović, vi gledate EU šampione. Večerašnji naš šampion je obeležio vreme u kome živimo. U košarci je dotakao vrh. Sa fudbalom je postao najveći, a kao ministar je puno učinio za naš sport. Vladimir Cvetković, Cvele, dobro večer. Dobro večer. Cvele, kako se osjećaš kao penzioner? Imam utisak da je tvoj odlazak iz Zvezde pomalo iznenadio sportsku javnost, a i ne izgledaš mi baš kao penzioner. Prvo, ja kao penzioner od 1. decembra, to je sad moj društveni status penzionera. Znači, u rubrici za zanimanje, penzioner. Međutim, to nijekom slučaju ne znači odlazak iz života i rada. Kada se sa tobom vodi razgovor, neizbježno su dve teme. Košarka i fudbal. Počet ćemo sa tvojom prvom ljubavlju, košarku. Kada si iz Loznice došao u Beograd, to jest 59. kada si došao u Crvenu zvezdu. Da, ja sam imao sreću. Inače, sve što budem i kasnije govorio ili odgovarao na tvoja pitanja, neminovno se provlači jedno. Ja sam stvarno čovjek sporta i čovjek sreće. Kad sam došao u 59. godine, u stvari me doveo Saša Gec na Kalemegda. I bio sam jedini igrač po koga je Saša Gec išao negde van Beograd. I od 59. godine, od juna, igrao sam dugu košarku i završio u fudbalu 2001. godine. Bio si nosioc tima 14 godina. Sačuvao si Crvenu zvezdu da ne ode u drugu ligu. Koja je to bila generacija Cvele i šta se sve osvojio? Pa kad sam ja počeo da igram u Zvezdi 59. godine, ja sam bio jedan od mlađih, a morali smo zbog krize i smene generacije i nekih događaja da angažujemo i stare igrače, Nebojšu Obrana Popovića, Đoku Andrejaševića, Demšara, da bi zajedno Vičentić, Belić, Kontić, Prelević i ja ulazili u prvi tim i pokušali da u tu smenu generaciju što bezbolnije završi. Ja sam uspeo da na čelu te generacije sačuvam Zvezdu od ispadanja u drugu ligu i mi smo jedini klub košarkaške Jugoslavije koji nikad nije drugo igrač, da bi sačekao generaciju fantastičnih košarkaša Simonovića, Slavnića, Kapidžića, Lazarevića, Savljanovića i sa njima sam pri kraju svoje karijere uspeo da osvojim dva šampionata Jugoslavije i jedan kup. Ti si bio uspešan i kao reprezentativac. Pa da, ja, poznato je da sam ja igrao za reprezentaciju za to vreme 149 puta i ponosan sam što sam uspeo da toliko utakmica odigram za svoju zemlju. Na olimpijadama, svetskim šampionatima, evropskim, balkanskim. Uspešna reprezentativna karijera. 72. godine se opraštaš od košarke, ideš u turizam. Da li ti je sport nedostajao? Jeste. Međutim, ja sam znao da moram da odem. Ja sam znao da čitav život čovjek ne može da se bavi stvari koju najviše voli na svetu, to je sport. Godine su neminovnost. I kad sam osetio da me u 31. godini bole udarci, ranije sam uživao udarcima na terenu, da me bole, ja sam rekao Cvele, dosta je. Normalno da mi je nedostajalo, ali sam znao da je bolje da odem dok sam još u punoj snazi, a znao sam isto tako da nikad iz sporta neću izaći. 83. godine na poziv Mladena Šakića i Džaje dolaziš za generalnog sekretara Crvene zvezde. Da li se možda uplašio tako jedne odgovorne funkcije? Ne, nisam. Da sam se plašio, ne bih otišao. Oni su me pozvali i to je bilo ovako na neki način za neke iznenađenja, ali ja mislim da je bilo normalno. Prvo, ja sam bio čovjek Crvene zvezde, završio sam ekonomiju i to mesto na koje su me pozvali je apsolutno mesto za ekonomistu. Čoveka koji organizuje i vodi klub, to nije mesto ni trenera, ni igrača, ni nekog lekara, već jednostavno čovek koji vodi i organizuje klub. I od 1. maja, vidite, uspeo sam da 83. do 1. decembra 2001. 18,5 godina provedem svaki dan. Od 83. do 2001. punih 18 godina u Crvenoj zvezdi i 18 velikih titula. Znate što, ja imam jedan možda feler koji, ako zvuči kad kažem ja,
ja sam uvek pripadao kolektivnom sportu i u košarci i u futbolu i ja kad kažem ja mislim na sve one ljude koji su sa mnom sve stvarali i osvajali. Ja sam imao i tu sreću i te kvalitete zajedno sa ljudima koji su vodili futbal da za 18 godina osvojimo 8 titula prvaka Jugoslavije, 8 kupova Jugoslavije, Bari i Tokio svetsku titulu. Mislim da je dosta, bila je uspešna. Celo je stvaranje šampionske ekipe Crne zvezde. Jutro sam obećao toku našeg razgovora da ćeš otkriti jednu tajnu koju do sad nisi govorio javnosti. Pa, ja sam to rekao, ali nije to neka velika tajna, ali je vrlo interesantan podatak. Proces stvaranja tima je užasan proces, težak i mukotrpan. Džajić i ja, zajedno sa ljudima koji su vodili Crvenu zvezdu, smo skoro 100 i nešto igrača promenili da bi jednu takvu genijalnu generaciju pokrenuli. Znate šta, od tih 100 i nešto igrača morate da imate i sreću da se uklopi da dobijete 11 genijalaca kao što su bili oni igrači koje nikad, ne samo Jugoslavija, nego i Evropa neće zaboraviti. Najdolskog, Bela Delića, Diku Stojanovića, Dejan Savićevića, Prosinečkog, Pančeva. Mislim, to i ovih svi ostali koji su, mislim, predstavljali jednu od najkvalitetnijih evropskih ekipa svih vremena. Najbolji tandem u našem sportu svih vremena, ti i Džaja. U čemu je tajna cela? Pa, ja mislim da prvo tajna što smo Dragan i ja prijatelji od 64. godine kad smo išli zajedno na olimpijadu u Tokiju, on kao fudbaler, ja kao košarkaš. Drugo, mi smo sportisti. Volimo sport, volimo Crvenu zvezdu. Mislim da nam je najveći kvalitet i dobar preduslov bio što kad se reklo Cvele ili Džaj ili Cvele, se uvek mislio na Crvenu zvezdu i verovali su nam igrači, verovali su nam treneri i logično je da kad imaš podršku svega, da ako si imalo kvaliteta moraš da uspeš. Tvoja fotelja je bila mnogo vruća. Novinari i navijači. Kakav je bio odnos i sa jednim i sa drugim? Pa ja sam, što se tiče novinara, ja mislim da mogu da kažem da sa 99% nisam imao nikakvih problema, naprotiv, izuzetno dobru saradnju, čak i veću nego što sam ja i želao. Što se tiče navijača, oni su apsolutno velika vrednost Crvene zvezde. Ali, u posljednje vreme je samo dolazilo do nekih nesporazuma mene i navijača. Ja sam smatrao da oni mogu da pomognu najviše klubu koga vole i koga obožavaju i za koga žive ukoliko se sportski ponašaju. I smatrao sam da incidente koje prave, bilo na terenu ili van terena, ne služe na čast ni Crvenoj zvezdi, ni njima i da na taj način ruše i onemogućavaju da zvezda bude velika ili najveća. To su neki nesporazumi. Inače, kad sam se opraštao neki dan u Crvenoj zvezdi, ja sam dobio jednu divnu sliku Delija sa Severa, koji su povodom 10 godina slavili kad smo osvojili titulu Bariju i napisali Cvele, hvala za sve što se učinio za nas, Delije Sever. Mislim da to najbolje govori. Kako si odolio raznim ponudama iz inostranstva? Tu prvenstveno mislim na Real Madrid, mada su tu bili i Grci. Tačno je da je bilo tih ponuda, međutim, ja nikad nisam, osim što sam zaljubljen i volim da živim u svojoj zemlji, znajući i putujući po svetu čitav život, koliko je mukotrpno i teško živati van svoje zemlje, bez obzira kakve uslove imaš, a nisam imao ni potrebe da idem ovde, mi je sve ono što volim ovde je moja porodica, moji prijatelji, moj grad, moj klub. Tako da, kad sam sumirao, odbio sam čak i najljepše ponude, znajući da kad ne živiš i ne radiš u svojoj zemlji, ti si ipak čovjek drugi vrste. I ako nisi kriv za neuspeh, ni da to optuži. Kad smo već kod transfera, sport je vodeći biznis u svetu. Na prvom mjestu je fudbal. Šta je tu stvar istina? Pa tačno je da je
da je fudbal i uopšte košarka i svi sportovi, da su to danas na svetskom nivou veliki biznisi. Znači, govorimo globalno. Tu su uključena mašinerija, veliki broj ljudi, navijača, rekvizita, TV prava. I smatram da je to jedan od fenomena koji okuplja bilo direktno, bilo putem televizije, najveći broj gledalaca. A s druge strane, kad se radi o tom dnevnom parternu, mislim da ljudi nisu toliko upućeni. Nije to baš tako kao što se misli. Mislim, kad bi to bilo tako, da ima toliko nepravilnosti, da ima toliko lošega, onda bi se neko oštećeni i obratio ili se žalio. Kažete, menadžeri, pa menadžeri su bukvalno neophodnost kao kontakt između igrača, između potencijalnog kluba, između raznih i da rešavaju razne probleme koje iskrsnu u karijeri jednog čoveka. Koliko su u stvari naši sportisti upoznati sa raznim mahinacijama menadžera kada potpisuju velike ugovore na inostranstvu? Pa ja ću reći iz svog iskustva. U 90% slučajeva igrač sam bira svog menadžera. Klub radi, ali igrač ima svoj ugovor, svoje posebne uslove, ali mislim da tu ima daleko manje problema nego što se ponekad piše ili što se misli. Jer, pazite, čitamo štampu, gledamo televiziju. Retko koji se igrač koji je otišao u inostranstvo žalio da je upropašćen, da nisu ispunjeni uslovi. Jer znate šta, neprocenjiva je vrednost menadžera. Ode igrač u inostranstvo, ne zna jezik. Pitanje snalaženja, života, kupovine. Menadžer u tome pomaže i mislim da je nepravedno se optužuju više nego što treba. Zvezda je veliki gigant. Koliko Zvezda košta na godišnjem nivou? Pa meni je žao što ja moram, kao i svi mi u ovim našim vremenima, da to govorim, na primjer, u nemačkim markama. Mislim da Crvena Zvezda ili Partizan klubovi veliki ne mogu bez desetak miliona maraka u godišnjem nivou. To su veliki broj igrača, veliki broj trenera, veliki broj terena, mnogo službenika, velike obaveze, veliki troškovi. Evo, otprilike 10 miliona. Cele, sport i politika. Pa sport je vrlo bitna društvena delatnost. I logično je da se i politika meša u sport. Naravno, ne valja ako je to ekstremno mešanje, pa sad političar hoće da bude direktor ili trener, što je bilo da sad manje slučajeva. Ali mislim da jedna sprega mora uvek da postoji. Šta vi mislite, da to nije problem kod nas? Ako Širak dođe na utakmicu u francuskoj reprezentaciji, pa to je isto tako. Znači, neminovno je da žive zajedno, ako se žive u jednoj zemlji, u jednom okruženju, pod uslovom da se politika kao jača ne umeša i ne počne da se bavi sportskim stvarima. Sport i doping. Doping je jedna tragedija uopšte, civilizacija, pogotovo sport. S tim što se u sportu doping manifestuje brže i sa daleko većim posledicama. Meni je žao što u poslednje vreme, ne znam da li, prvo mislim da ranije se ljudi uopšte manje sportisti dopingovali. Sada je u poslednje vreme imamo mnogo velikih afera u svim sportovima, u svim zemljama i ja mislim da se to na neki način mora još drastičnije kažnjavati kako stvarno ne bi droga zavladala sport. Zašto u svim kolektivnim sportovima, što se tiče reprezentacije, imamo uspjeha osim u fudbalu? Pa ja ću reći moje mišljenje koje mislim da je dosta merodavno. Mi smo nacija talentovana za sportske igre. I naši igrači svojim individualnim kvalitetima u svim sportovima predstavljaju evropsku vrednost. Znači i u fudbalu. Šta preostaje kao neki zaključak? Mislim da fudbalska organizacija nije nešto pravi modus organizacije i stručnog reprezentativnog rada kako bi taj neverovatan potencijal koji još uvek ima iskoristila i osvojila kod nekih medalja. Nelogično je da
Divac Stojaković ili Šoštar ili braća Grbić se uklapaju, predstavljaju vrednost i donose svoje zemlje medalje, a isto tako kvalitetni sportisti, fudbaleri, kao što su Pixi Stojković, Mihajlović, Savičević, Drulović i ostali, nisu u stanju. Znači, u pitanju organizacija i neki dodatna stručnog rada. Bio si ministar sporta Republike Srbije. Šta si sve učinio za vreme tvojeg mandata? Ja moram da kažem prvo da sam vrlo, vrlo zadovoljan što sam bio 6 godina ministar u vladi Srbije. Zna se da apsolutno nisam pripadao nijednoj partiji, da nisam primao platu, da nisam imao kola, čuvare, kuće, stanove, ništa nisam dobio, ali sam uspeo i shvatio, tu se sad vraćamo možda i na ono prethodno, politika i sport, dobronamenost ljudi koji su tada bili sa mnom u vladi, od predsednika pa do svih ministara, da sport iz godine u godinu povećava budžet. Verujte mi, kad sam došao na mesto ministra, da je budžet bio negde oko 200-300 hiljada američkih maraka, da bi ja, kad sam otišao posle 6 godina, bio 20 i nešto miliona. Sve je upotrebljeno u sport, a najveći doprinos je bio negde 20-ak i nešto hala, sportski i školski je sazidano u Srbiji od Subotice do Bujanovca. Mislim da je to nešto što je vredno. Meni je milo što sam ja kao ministar uspeo da ubedim vladu i realizujem jedan izuzetno koristan program. Strela je fudbalski savez, tamo se teško ulazi. Pa verovatno se svuda teško ulazi, ali ja mogu da kažem da, ja sam to malo drugačije gledao. Kako god ja bio i koliko god dugo bio u Zvezdi, bio u fudbalu 18 godina, znači duže od mnogih fudbalera, ja sam po osnovu, uvek kažu, cvele košarkaš. Tako da ja nisam mnogo ni bio zainteresovan, niti mislim da mi je mesto. Ako mi je bilo mesto u nekom forumu, onda je bilo košarkaš. A da li se teško ili ne ulazi, ja to ne znam. Neko od fudbaleri i fudbalski stručnjaci o tome govore. Kakav je uticaj sporta na mlade i kada je najbolje krenuti za sport? Pa praktično sa rođenjem. Mislim, preduslov zdrav. Mislim da je prednost sporta neshvatljiva. Mislim da svi mladi ljudi treba da se bave sportom. Naravno, raznih nivoa, neko ko uspe, pređe u profesionalno bavljanje, ali mislim da isto toliko korisni svaki vid sportske rekreacije. Znači što sport gaji mnogo lepih kvaliteta. Prvo moraš da zdravo živiš, moraš da dosta treniraš, moraš da budeš neki fair play, nisi sam, okružen si ljudima. Onda gaji jednu vrstu lepog patriotizma koja nikog ne vređa. Što kad pogledate šta sportisti urade, pa kad osvoje medalju, pa kad svi pevaju himnu ili nose svoju zastavu, mislim da je to nešto najvažnije. I zato bih preporučio svima, mladim ljudima, bavite se sportom. Bilo da se opredelite da vam to bude jedno zanimanje u jednom delu života, bilo da vam bude sastavni deo nekog drugog zanimanja ili neke druge delatnosti. Iako si u penziji, još si aktivan? Logično, ja mislim da čovjek treba da radi i da stvara dok je živ. Ja sam rekao i malo pre da je ovo jedna vrsta administrativne penzije, ja ću raditi, osnivat ću, ili već sam praktično osnovao, ali još nisam završio svoju agenciju za sportsko menadžerstvo, bavit će se raznim. Ne ono banalno menadžerstvo, organizacija sportskih priredbi, pravljanje raznih akcija u vezi sporta, a pomalo će se baviti i filmom, jer mi je i to neka druga vrsta interesovanja. Porodice? Pa dve stvari. Načelno porodice, osnov svega. Mislim da društva koja dozvole da porodica ne predstavlja osnov, nema lepu budućnost. Ja moram da kažem da je meni strašno žao, to sam jedan put rekao, ali mogu opet da ponavim, takva je emisija. U porodici pravoj se uči ovo što nas sad uče preko spota. Ne pljuvi na ulici, ne bacaj otpadke, ne guraj se, ne bacaj se, ne bacaj se. Znači, porodica je osnov svega.
Inače, moja pobeda, izuzetno sam zadovoljan i mislim da bih želeo da svaki čovjek na svijetu ima tako pobeda. Da li za nečim žališ i da li si nešto propustio u sportu i u životu? U sportu nisam, znate šta, ako neko za ovih 42 godine u sportu imao je toliko utakmica, toliko doživljaja, toliko prijatelja sportskog, toliko uspeha, pobjeda, pa i poraza. A imao je usto još u košarci Meksiko i u fudbalu Bari, onda u sportu, apsolutno. U privatnom životu čovjek sam, mislim, u pravom smislu, jer sam blizanac, poznao kvalitetan čovjek i mogu ovako da kažem, nije baš tako sve idealno. Jednu sam stvar propustio, žao mi je, ali dobro, neka to ostane moje, ali u svakom slučaju sam zadovoljan svojim životom. Cele, poruka sportistima i mladim ljudima. Neka bude ovako objedinjeno. Radite to. Volite sebe, svoj život i volite svoj zemlju. Bez rada i bez ljubavi, bilo koje vrste, život nema smisla. Radite da bi ostavili nešto iza sebe. Da i kad odete, znate da ste postavili. Za jedan sportski život imati Meksiko i Bari više nego dosta. Međutim, Cvele još sportu nije rekao zdravo. Njegova agencija tek počinje da radi. Cvele, zahvaljujem se na razgovoru. No, hvala i vama i puno sreće za svaku narodnu emisiju sa Jušampionima. A vas, poštovani gledalci, pozdravljam do iduće nedelje u isto vreme. Prijatno.